Ćao svima, pošto ste i tu postavili na YouTube-u pitanje šta sam video u komi. Nevezano za mene, ljudi koji su bili u komi, jedna gospođa mi je rekla, ona je videla crkvu, krst, koji lebdi u vazduhu, nije fiksiran i posle nekog vremena pojavljuje se Sveti Nikola i ne znam šta je rekao. Ima raznih priča, a ja nisam ništa video, ja sam doživeo. Ja sam bio u komi nekih 20-ak dana u dubokoj, da nema dublja. Znači, samo se čekalo kad ću da odem zauvek. Ali ja sam ostao. I vidim ja, doživljavam da sam na nekom brodu, to jest na kopnu, i nas par hiljada, 3-4 hiljade čoveka mora odatle momentalno da se preseli na drugi kontinent. Brodom. Brod je stigao, čeka nas. Brod je bio, da kažem, perverzija. Džakuzi, saune, turska kupatila, ma nema šta nije imao. Bioskopi. I sve to bilo lepo. Zezanje, prijatelji neki novi, to u nekom drugom životu. Prijatelji novi, ma zlo i naopako. I ja, eto, bilo mi dosadno, ja šetam tamo vamo i op ja upade ko šofera u sobu. Kod kapetana na belu lađu. I on kaže, kao, tu se upoznamo, i on kaže, kao, Milane, imam problem. Ja rekao, koji problem ako smem da znam? Kaže, bojim se, nećemo stići. Ja rekao, debre, nećem. Kaže, do drugog kontinenta nemamo dovoljno nafte. I ništa, ja izađem iz te njegove kancelarije na brodu. Ništa, ja se pravim lud. A samo o tome razmišljam, nikome nisam ništa rekao da se putnici ne bi uspaničili. I ja se vratim opet kod kapetana. Ja reko, imam ja rešenje. Kažem da čujem. Ja reko, lepo vi meni napravite prslu kod onih sajli, pa ću ja polako da plivam i da vučem brod. Kaže, de možeš bre sa ovoliko putnika? Ja reko, samo vi uradite ono što ja kažem. I on, vozili smo se na naftu dok nije
stao. Nikome od putnika ne naglašavamo da nema nafte niti da on, a već je bio je hladan oken. I uskočim ja u vodu i uspem ja da vučem brod. I vuci, vuci, vuci. Već mi se pričinjavala obala daleko. I poslednji atom snage sam dao da izvučem brod i mi ga usidrimo gde je trebalo. Isplivan do obale. Tu sam i skroz dehidrirao i nisam bio ni zašto. Ali eto, ako vam se sviđa ova laž, kliknite na like, share, subscribe, jer u komi nisam video šta niti čuo. Jesam čuo ljude oko mene, ali ja ne znam da sam to čuo za aparat koji je snimao otkucaje srca. Kad mi neko nešto govori, onda je to davalo skakao puls. Inače, ja ne mogu da se pohvalim da sam nešto video, jer ako bi se lično ja pohvalio, ispalo bi da lažem, a ja ni u jednom klipu mom nisam slagao, niti ću ikad. Pa zato, ako vam se sviđa, like, share, subscribe. Ćao.